su mi tu. Nemaš tetovaže? Ne. Pa šta što ću imat, vidim dobro, prirodne. I onda da bi ih začešljala fino... Fali ti što na 4 cm, ti budi kao Fridi. Da. Ne, moram da bi ih fino začešljala, da ima fin oblik. Znači to je, pa dobro, verovatno znam i šta je otprilike. Mogu da prepostavim samo. To je sve očekivano, koliko ja znam. Kad radiš nešto, moraš i da očekuješ nešto, je li tako? Pa ne znam, u našem slučaju ne. Dobro, ne u takvom slučaju, naravno, sigurno ne u našem. O kojem našem, izvini? E, mogu ti pokvaren. Znači... Jel može ovo botok da skreni ovo? Pa kapiram da može. Ja nemam uopšte iskustva sa botoksom, ali znam da botok sve živo ispegla. Tako da ispeglalo bi to. Idem ja da vidim gde ova, kad sam da kapke pekla. Šta je kapke? A, misliš gdje je radila? Da. Znam ja gdje je radila. Idem to da završim. Da, ali ne znam kako su bili prije. Ja mislim da to muškarci rade baš. Rade sve, pa evo vidio si i usne. Iskreno, evo ja ću ti reći najiskrenije. Znači, meni lično okej mi je da se malo uradi botoks kod muškarca i apsolutno ništa više. Zamisli da mi dečko radi, da mi se operiše, da mi radi nos, da mi kao usne popunjava hijaluronom, da molim, ne. Znači, ali botoks, to mi je skroz okej, to moram da priznam, to mi je skroz... Čak i... Izašao je sad baš, sad prije minut, da, tu ti je negdje, sigurno kod kamere. To mi je skroz okej, to podržavam. Ali ne podržavam da se operiš u momci i to mi je katastrofa. Znači, a ima toga sve više. A ja sam teo ovo usno da... Da popuniš hijaluron? Ne, zato sam dobio udarac i zimu moždje kovde. Dobro. I onda mi je, kad mi je ušiveno, kako mi pada, gledaj. Da, da. I onda sam to teo da, kao, da mi opet zašiju. Dobro, to je nešto drugo. Je viš ožiljak? Vidim. Vidjela sam. Ali jedna nevojka mi je rekla da je to simpatično. Pa dobro, žena kad se zaljubi sve je simpatično. Da nemaš nogu, rekla bi ja, što je slatko to što nemaš nogu. To je ti simpatično. Pa ja se nisam zaljubila u tebe, tako da... Pa ne mislim ovako, pošto nisi, ali ti je simpatično. Ma nemam nikakav osjećaj. Nemam, stvarno. Kad će pizza? I oni prave pizzu. Ma idem. To će biti prava pizza. Znaš kako je dobro testo napravili. Prati, ne znaš mogu da ostati, možda. Ili da bacimo malo i... Normal. A ko pravi? Luka. Koji je Luka? Ovaj novi? Ono je pizza. Inače, Bože je razbio šolju. Mogu da iseče ljude. Ne, znači u kući je već ušlo, znači već su nenormalni. Ne vidim nikog. Vidiš Boža, Miona, već su krenuli. E vidiš, i onda ih začešljam i samo budu lijepo. I šta će meni puder obro u japanskoj crtavi? Šta će meni konji vranci kad mi fale tvoji poljubci? Da. Baš sam pričala sa ovom curom što radi. Baš sam sinoć s Ivanom pričala o tome, fenomenalna je ta cura. Pa reku, baš je dobro, ali baš što kažem svima priča, kaže ona tebi, Anđelo, ne treba, stvarno ti ne treba. Obrve? Samo malo da središ ovako, kad ti ono, čupneš, to ti je dovoljno, realno. Pa sa godinama, kad ostarim, onda. Znam, 20 godina. Mada ja ću biti najljepša mlada mama, ja već vidim to. Budem onako svoju čerkicu vodila, sredim je, sve savjetujem, znam šta, kako, suknjice, kikice, već vidim. Kad se odlučim, to će da bude pravi trenutak. Tako i za sve ostalo. Ćeš imati vremena za to? Pa ne, to će biti fokus u životu. Da li ću imati vremena? To će mi biti jedini fokus. Valjda. Mislim, to je valjda prirodno. Ne može ništa da ti bude ispred toga. Čudna vremena došla. Kako to misliš? Pa... Ne razumijem. Žene žele decu samo za sebe. Pa
ne razumijem. U kom smislu to misliš? Čudna neka vremena. Kako? Pa ne, ne želiš samo za sebe, nego pričaš... Raspad sistema. Uopšte ne razumijem. Pa retko ste danas vidite neku porodicu, za primjer. E, tu se slažem. Ja ih imam u svojoj blizini, ali jako je retko, da. Hvala Bogu, pa ih imam u svojoj blizini. Inače, ja sam dijete, naravno, iz 31 godina srećnog braka i dalje. I nadam se da će kod mene tako biti. Iskreno. Baš se nadam. Zato ja i ne žurim, kažem ti, jednom kad nađem, tad, kad budem bila sigurna, to je to. A ne da probam 700 puta, kao. Vjerojatno bi na kraju i odustala kad vidiš kakva su vremena. Pa jeste. Peče se čovjek 700 puta, onda više i ne želi. Ovako jednom biraš, ali pažljivo izabereš. I valjda bude to to. Pa nemoj da mi se smiješ, pa ja ozbiljno tako razmišljam. Ne mora da znači, možda bude totalni promašaj, ali ja se nadam da neće biti, da će dobro biti. Jer bi to baš voljela, iskreno. Ali za to moraš naći partnera s kojim imaš isti cilj. Prije svega. Isti interes. Logično, prije svega. Pinterest? Pa jeste. Pinterest. Dobro, da. Da imamo isti Pinterest. Da nije interes različiti. Isti internet. Tako da... Čokoladicu? Neću, hvala. Ti mnogo voliš slatko da jedeš? Ne. A stalno imaš nešto slatko? Pa zato što ne jedem. Ti vjeruješ da ja ništa kupila ovdje sebi slatko od kad smo došli nisu? Zato što znam da bi pojela i onda ne kupujem. Volim, ona sad stavi neku ja jedem. Ali ja kao da idem namjenski, to je retkost. Pa ja volim. Ja volim. Ali ovdje ne kupujem zato što mislim da bi prošlo jako brzo, kažem ti. Vani uvijek imam nešto ja kući. Ja sam ti rekao da sam prezadovoljan mojim unutrašnjim izgledom što se tiče debelog creva. Uopšte nisam, znači nijednom još nisam skočio u korpu. Ono, mogu bez slatkog, mogu bez svega. Nevjerovatan sam. Nevjerovatan. I ceo dan energije. Da, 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 to je baš fascinantno. Guarana ništa? Ništa. Nisam je liznao. Jel voliš guaranu? Pa... Volite guaranu? Volim da imam u frižderu, ništa specijalno. Volim ono da puknem, ono na pumpi. Kao ja naš. Volim Red Bull, inače. Da. Uvijek pijem Red Bull. Ja dok dođem do auta, ono je već gotovo. E, a vidiš, ja ne. Ali ja pijem pivo usput, pijem male nečkančići, to mi je kao. Da, pa sad se vraćamo na ono da ti zapravo živiš alkohol život. Mada, ako budem pobedio to, bit će stvarno momak za primjer. Vidim kako mi je čisto lice, ja sam prelep. Ne, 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 ja sam stvarno prelep. Da, stvarno ti je jako čisto lice. To ne, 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 ja ne vjerujem, ja sijam. Pa jel ti uvijek tako bilo čisto ili si ono? Pa izbacujem otrove svakog dana, brate. Pa da, zato te i pitam. Čistim, brate, organizam. Vidi kako sam lep. Znači, ja ne znam. Jeste, zavisno da ti je najčistiji lice u kući. Mislim, od muškaraca. Jedno od najčistijih. To je živa istina. I to sve, brate. Čak nemaš ti bore u skladu sa godinom. A gde su bore? Rekao sam, čak nemaš ni bore. A gde su? Pa nemaš. Ovo. Dobro, to se ne računa. Pa svi imaju to. A koja? Gde su bore? Ma da ja nemam, vidim. Jesu to bore, to bore. Gde su bore? Pa to na čelo. Ovo? Da. A nemoj to da radiš. Nemoj se mrštiš. Ja nemam, čak ni kad se mršti, hvala Bogu. Kako? Stvarno? Nemam, nemam. Takva mi je koža. Takva mi je koža, hvala Bogu. Nije zahvalna za sve, ali za te neke stvari jeste. Takav tip kože. A i bogat ja mi, mladoliki roditelj, ima i toga. Joj, hvala Bogu. Kad te dobili? Ja sam treća. Znači, sestra 31. Mislim, u stvari, ne, čekaj, sad ću ti kažem. Znači, ako ja imam 26, više nisam nikad razmišljala kad, pošto nas je četvoro bilo, sad ću ti reći. Znači, ja sam treća, Jelena 31, pa tad su se i uzeli, da, te godine. Znači,
Pa kasno, mislim, Luka su najkasnije dobili, ali ne znam. Evo, Sameri ti i oduzmi. Či ja imam 26. Nemoj da sabiram. Ne. Daj mi da očistim kuhinju, boje. Ne znam, ali eto, ja sam... Prvo su dobili sestru, pa brata, pa mene. Pa i mlađeg brata. Sestra? Pa 31 godinu. Lepa. Moja sestra je udar tamo.